Marina, za tebe kažu da si najlepša, najzgodnija glumica. Čekaj, da mogu neko upozorenje da bude, hvala. Da ti prijaju ti komplimenti. Vidim sad ću rekao da kao čudno, nelagodno kad sam to rekao, si navikla? Ne, ja sam meni jako neprijatno. Sad nisam očekivala uopšte da ću u ovom smjeru da ide pitanje. Hvala i to je jako lepo. Radit ću na tome da to prihodim u narednom periodu. A da li to bi se nešto srećaš toliko često sa komentarima na račun tvojeg izgleda? Pa susrećem se, ali ja sam dečak u duši i onda mi je to sve jako čudno. Pošto je uvek, kad čujem najlepša, najzgodnija, nekako shvatim da sam žensko i onda sam upozorila, Bože, sve što se izgovara je zapravo jako lepo, lepo i za muškarca, ali lepo za jednu ženu, posebno glumicu, ali ne znam, nekako meni je uvek neprijatno i ne znam kako da reagujem, kao što možete da vidite iz priložene. A da li bi sam suprot? Redovno deli komplimente. Redovno, ili da. Ili više dobijaš od njega očekujem. Ili više dobijaš od momaka sa Instagrama? Ne, mislim da su momci na Instagramu, kad sam ja objavila da sam verena i udata, da su oni jednostavno shvatili da nema šta da traže na mom Instagramu, a ja od supruga svaki dan, ako ne i po više puta dnevno dobijam divne komplimente i od njega stvarno umem da prihvatim, naučila sam. Šta ti donela serija i učestvovanje u seriji? Da li se to osjeća ta popularnost? Kako najviše? To me zanima. Pa, moram da kažem da sam ja u jednom momentu kad sam bila trudna i dok je bila pandemija, nekako sam potpuno izašla van svih tokova glumačkih i nekako su ljudi počeli da zaboravljaju. Čini mi se kao da jesu, prepoznavali su me kao Sofiju, ali sad vidim da dosta ljudi prati i vidim da im je baš drago kad mi vide uživo da nisam zapravo Vera, nego da sam uvek nasmejana, da sam nekako devojka, a ne onako kako je prikazano, jer je poenta bila da budem prikazana kao jedna starmala devojka koja mora da se bori sa raznim problemima. I onda je onda nekako vidim u ljudima kao tu neku iskricu u očima, kao ja vidi, pa ona je zapravo zabavna i nasmejana i kao otvorena za ljude. Ja od kada sam se porodila, ja nisam imala ovako veliki projekat koji se radi svake nedelje, 5 dana u nedelji i po 12 sati. Nekako sam gledala da to izbegnem zato što je ona mala, ali uspeli smo sad nekako da se iskombinujemo. U ovom periodu bilo je baš izazovno. I najizazovnije je bilo meni. Ona je uvek uživala sa bakama i dekama i tetkama koji su naravno deo njene porodice, tako da njoj nije falilo nežnosti i ljubavi, ali naravno da sam ju ja uvek falila. Međutim, svaki slobodan trenutak je bio proveden sa njom i sa mojim suprugom. Naravno, neću ni njega da zaboravimo, ipak i njemu treba posvetiti malo pažnje. Da, najteže je bilo meni, mogu slobodno tako da kažem, jer sam ja uvek, kad god mi se promeni plan, uvek sam baš bila jako tužna što moram da promenim njen plan koji sam i obećala. Da li liči na tebe ili na supruga? Mi smo velika mešavina, tako da i ona mešavina, mi baš ličimo. Da li u stvari u ovoj godini, 24. planiraš proširenje porodice ili se malo posvećuješ karijeri? Planiram proširenje porodice uvek. Karijera će doći svakako, a proširenje porodice je moj veliki san, tako da svakako da 2024. će da bude posvećena zdravlju i nekim lepim porodičnim pričama. Hvala. Hvala. Hvala vama.